I na kraju svi znamo šta se desi, ili tako, 93. minut, 4-3, to je to, vidimo se, doviđenja, hvala. Eto ga. Jeste, super, super. Za koga je 4? Šta za koga? Pa za bolje, zar ne? Ilija! Čale! Šta uradi čoveče? Da, fini čovek, stvarno divan, ali daju nepristojnu ponudu. Iko, Iko, brate moj, znaš, onu Sanelu, Sanela, sestra od Marinele, onu, pa prosio si me 100 puta. Ne Marinele, nego Sanelu, Sanelu, ja. E, Iko, pristala, Iko, pristala. Ja sad te pitam, Iko, da budeš moj kum, ne znam, šta kažeš na to, a? Mene da pitaš da ti budem kum, pa ko će ti bude kum ako ja neću? Ajde, bre, kume. Kume, kad je venčanje? Venčanje danas, pa ja sam sve dogovorio. Sad u nedelju? Danas u nedelju, danas u nedelju. Iko, pazi, imamo kola hitne pomoći. Iko, upalimo sirene, pa mi smo u kominu za 7 minuta. Ja sam Karaklajić, sudija današnjeg meča. I ovo je sve za mene. Sve. Da nije malo mnogo, gospođo. Pa nije mnogo. Štampali smo 1000 upaljača i hemijskih. Dolazio je sudija Karaklajić. Aha. Jeste mu dali kover? Tvoja zamenica mu je dala. I šta kaže, zadovoljan? Rekao je da idete vi, gospođo, lepo malo u pičku materinu. To je rekao. Da li je on normalan? A kako su postali alavi? Pa šta očekuju više? Ja ne znam šta je trebalo da mu dam. Jovanka mu je dala onaj koverat, znaš, onaj sa značkama i upaljačima. Mene si hteo da zajebeš, mladožina? Ne, pa bili smo dogovorili 150 sad, a 150 kad mlada zatrudi. Daj pare ili od svadbe nema ništa. Bezanija! Ovo je nama prva prvoligaška utakmica u životu. Sve ja to razumem, gospođo, ali postoje neka pravila koja treba da se ispune, znate. Udruženje prvoligaša je donelo odluku i mi tu odluku samo sprovodimo. Da ste dobili koverat? Jel ti to mene zajebavaš, a? A ne, ozbiljno. Da li pristajete na našu ponudu? Značka 100 evra, upaljač 200. Ope, skrati malo, u bekstvu smo čovjek. Pa u bekstvu smo, ne znam. Gospode Bože naš, slavo mi čašu, venčaj. Gospode Bože naš, slavo mi čašu, venčaj. Brže, ima utakmicu. Gospode Bože naš, slavo mi... Evo ovako. Izveštaj je krajnje negativan. Šta znači to? To znači da će se utakmica otkazati. Ovaj stadion nema ni elementarne uslove za održavanje jednog ovakvog prvoligaškog događaja. Stavite burme u kolima i poljubi mladu. Ajde, neki sa srećom, Čalija. Ajde, ljubit ćemo mladu. Ajde, svi ćemo da izbežamo. Bože, oprosti im.